Kažu ljudi, kad su vremena ozbiljna, potrebna su i ozbiljna rešenja, a pre svega ozbiljni ljudi. Ova koalicija ima i ozbiljna rešenja i ozbiljne ljude. Period iza nas je jasno pokazao šta možemo i šta mislimo da uradimo. Rešenja su tu, a da li ćemo ih realizovati zavisi od nas samih. Ne od Evropske unije, ne od Sjedinjenih Američkih Država, ne od Svetske banke i Međunarodnog monetarnog fonda. Zavisi pre svega od nas. Naravno, nećemo im odbiti da pružimo ruku, ali svako njihovo rešenje koje se tiče i zakona o radu i, da tako kažemo, reforme penzionog sistema i svih onih mera koje neko misli ili planira da preduzme, prihvatit ćemo samo ona rešenja koja idu u pravcu interesa građana Srbije. Samo ta i ni jedna više.